Vreme je da pogledamo šta donosi današnja štampa. Krećemo od Blica danas na naslovnoj strani tektonski potresi pred izlazak na birališta 2. juna. Opozicija sad traži džokera za izbore. Savo Manojlović je jedni vide kao spasioca, dok ga drugi već duže vreme porede sa Belim Preletačevićem. To je jedan od naslova u Blicu koji piše i to sve o putovanju za 1. maj i Uskrs. Milion Srba se sprema na put za praznike, putrine, cene goriva, vreme i kako izbeći guže na granicama. A nešto kasnije će Milica Milovanović pričati o tome i proveravati šta možemo sami da proverimo na automobilu i kako da ga spremimo za put da bismo bili bezbedni. Nastavljamo dalje. Srpski telegraf na naslovnoj strani, predsednik Vučić iz Njujorka, Srbija glavu neće da pogne, to je naslov. Takođe pišu o scenariju koliko opozicija dođe na vlast i pišu spisak firmi za gašenje. Desetine hiljada ljudi bi odmah ostala bez posla, to je naslov u ovim novinama. Informer piše nestali za 92 sekunde, koalicija Đilosovska koalicija se raspala za minut i po u direktnom televizijskom prenosu. To je naslov koji donosi Informer. Piše da su Marinika Tepić i Miroslav Aleksić se posvađali u emisiji na televiziji N1 oko toga da li treba izaći na izbore 2. juna da bi tačku na raspravu stavila Đilosova najbliža saradnica konstatacijom da Srbija protiv nasilja više ne postoji. Informeri piše to crno-beli van sebe od besa. Partizan preti da neće igrati derbi. Naši igrači ne žele da ih više ponižavaju. Njihov predlog je da ne igramo protiv Zvezde u sredu u kupu ili da pošaljemo na teren omladince, kaže direktor kluba iz Humske Miloš Vazura. Nešto kasnije ćemo i mi pričati o vikendu za nama, o svim derbijima, pre svega našem gradskom derbiju i predstojećem u sredu u kupu. Gost će biti Rade Bogdanović, ostanite sa nama. A mi nastavljamo sada dalje. List Alo takođe piše o derbiju koji je bio u subotu. Crno-beli teško podneli poraz, Zvezda pred titulom, Partizan pred kaznom, klubu iz Humske preti eliminacije iz kupu koliko ostvare o najavljen bojkot. A takođe List Alo piše velika pobeda Srbije, produžen sporazum sa MMF-om, a donose i naslov svirepi zločin u Novom Sadu. Monstrum na Facebooku najavi ubistvo supruge. Više o tome u današnjim novinama. Alo. List Vesti, predsjednik Srbije jasno poručio, brani srpske interese, međunarodna zajednica će učiniti sve da Priština osnuje ZSO, kao što se obavezala i da Srbi na Kosovu i Metohiju budu zaštićeni, to je naveo James O'Brien nakon sastanka sa predsjednikom koji je izjavio čuvat ćemo Srbiju, znamo da smo mali, Amerika super sila, ali ćemo se boriti, rekao predsjednik države. Nastavljamo dalje. List Danas na naslovnoj strani piše kakav je uticaj hrvatskih parlamentarnih izbora na zemlje regiona bez promjena prema komšijama. To je naslova, pišu i o opozicionom rascepu u ovom trenutku. Oni navode da je u najgorem trenutku. Prelazimo na Kurir, na naslovnoj strani bitka Vučić iz Njujorka, da idemo uzdignute glave bez obzira na to što su silom pokušali da nas ponize. Patrijarh Porfirije kaže uključivanje takozvane države Kosovo u Savet Evrope je štetno. Takođe, najveći svetski stručnjak Jehuda Bauer kaže u Srebrenici nije bilo genocida. To su neki od naslova u današnjem Kuriru. Politika na naslovnoj strani, šta našoj zemlji donosi mesto nestalne članice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, diplomatski probaj kroz pritiske i ucene. To je jedan od naslova, poruka predsednika iz Njujorka, borit ćemo se za Srbiju. U misiji Srbije pri Ujedinjenim nacijama u Njujorku formiran štab koji se bavi pitanjima u vezi sa pokušajem usvajanja rezolucije o Srebrnici. To su neki od naslova u današnjoj politici. Večernje novosti pišu upravo o današnjoj sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija u Njujorku o progonu Srba na Kosmetu. U našoj emisiji na East Riveru formiran štab. Slede susreti sa više od 120 zvaničnika. Tražit ćemo i da se povuče rezolucija o Srebrenici iz Generalne skupštine. Predsednik će naravno predstavljati našu zemlju na Savetu bezbednosti. Portal bd2.net donosi dosta sportskih vesti od prethodnog vikenda, kao što sam rekao, i mi ćemo o tome kasnije. A pišu potvrđena osveta na Krimu, pogođen ruski ratni brod. Više o tome na današnjem portalu bdv2.net, da mi vidimo i šta donosi portal telegraf.rs. Od februara 2022. bio je pozitivan na COVID-19. Posle 613 dana bolovanja čovek je preminuo. To je jedan od naslova. A pišu i to da je sahranjen Brano Mićunović.
biznismen iz Crne Gore, kako ga mediji nazivaju. Videli smo šta donose današnja štampa. Dakle, glavne vesti jesu da je predsednik Srbije Aleksandar Vučić u Njujorku i predstavlja Srbiju na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. On će tokom boravka u Njujorku obaviti niz konsultacije s predstavnicima zemalja članica kako bi objasnio poziciju Srbije u vezi sa najavljenom rezolucijom o Srebrenici. O regionalnim odnosima i poziciji Srbije ovog jutra razgovaramo sa Dejanom Miletićem iz Centra za proučavanje globalizacije i sa Milošem Garićem, urednikom portala Kosovo online. Gospodo, dobro jutro i hvala vam mnogo što ste danas naš gost. Eto, glavne vesti u većini novina jeste upravo današnja sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Predsednik Srbije će učestvovati na toj sednici. Kasnije ćemo pratiti tokom dana. U 16 časova po našem vremenu čini mi se da će se održati. Ali tako, šta očekujete od te sednice i uopšte od posete predsednika Americi u Njujorku? Srbija se nalazi u izuzetno delikatnom momentu, ne od skoro, ali ovih dana i ovih meseci naročito. I ovo što Srbija radi trenutno i u Njujorku i na svakom mestu gde se bori za svoje nacionalne interese je zapravo borba za istinu. Za istinu koja je negde ozbiljno ugrožena i koja svim ovim potezima, a posebno ovakvim stvarima kao Ujedinjenim nacijama što se sa rezolucijom o genocidu želi da uradi, je falsifikovanje nekih istorijskih činjenica i pokušaj manipulacije i konstrukcije nekih novih verzija događaja koje su u interesu onih koji su moćni da takve stvari rade i da zarad svojih interesa nehaju potpuno za ono što su nekakve potpuno jasne istorijske i fakti i činjenice, nego žele da ostvare svoj interes preko leđa srpskog naroda. Nažalost, u ovom slučaju na Balkanu mi smo ona strana preko čijih leđa se interesi velikih ostvaruju i Srbija mora da se bori za istinu. To je negde naša obaveza. Ovo je pokušaj novog blaćenja Srbije i srpskog naroda preko priče o genocidu, preko pokušaja da se srpski narod obeleži kao genocidan. I kada vidite da to pokušava da uradi jedna Nemačka, Velika Britanija i da su sponzori te rezolucije najsnažnije i najvažnije zemlje Zapada, dolazite ponovo do onog jednog zaključka koji je sada već odavno jasan, da je zapadni svet u jednoj svojoj fazi ozbiljne krize, jednog stanja dubokog propadanja, pre svega moralnog, intelektualnog, koji se ogleda kroz mnogo manifestacija raznih, a pre svega time što se krše sva moguća međunarodna pravila i norme. Uspostavlja se nešto što je kao poredak potpuno neodrživo stanje gde međunarodni sistem je suspendovan, a uspostavlja se jedan sistem pravila koji odgovara onima koji imaju moć. Nažalost, to je nekako učestalo u poslednje vreme i mi to i tekako na našoj koži osjećamo. Pa zapadni svet hoće da ostane hegemon, da tretira ostatak sveta kao periferiju. I sada, znate kako, tu je meni jedno pitanje, ostaje onako ključno. Šta se želi da se postigne? Šta je motiv svega ovoga? Da li oni na ovaj način u Bosni i Hercegovini i na Balkanu hoće zaista da uspostave mir? Ne, ovim se ne uspostavlja mir. Ovim se otkopavaju stare rane, ovim se stvaraju nova neprijateljstva među narodima na Balkanu, posebno u Bosni i Hercegovini. I onda se pitate, pa čekajte, zašto niste nekoliko milijardi evra odvojili da tu Bosnu i Hercegovinu napravite ozbiljnom funkcionalnom državom, da pomirite te narode tako što ćete da im omogućite da imaju bolji život, da mogu bolje da zarade, da mogu tamo sa boljim standardom da se povezuju. A ne da se otvaraju nekakve priče od pre 29 godina, da se ponovo otvaraju neprijateljstvi, da se ponovo srpski narod gura na taj stub srama, na taj način se stvari popraviti neće, osim što će da se ostavi prostor, da se i dalje na tom prostoru Zapad postavlja kao onaj koji diktira uslove, pravila, da ta Nemačka preko svojih visokih predstavnika i dalje određuje pravila koje će da funkcionišu na prostoru Bosne i Hercegovine, Balkana, Kosova. Vidimo šta se zbiva i zbog toga Srbija na to ne može da pristane. Koliko god mi hteli sa Zapadom da ostvarujemo dobre veze i kontakte na taj način, to ne može da funkcioniš. A gospodine Miletiću, vaše mišljenje, eto i gospodin Garić je pomenuo
koji je to cilj, u stvari, šta se krije iza pokušaja usvajanja ove rezolucije o Srebrenici, a i pored toga predsjednik je rekao da idemo uzdignute glave bez obzira na to što su silom pokušali da nas ponize. I vi ste to rekli da pokušavaju stalno da nas unize. Prvo da vam priznam iskreno, ja sam ponosan na državu koja je u stanju da brani nacionalne interese na svakom mestu, u svakom trenutku, protiv najmoćnijih zemalja sveta, protiv svih onih koji su protiv istine, pravde, koji su za unižavanje našeg naroda i tako dalje. Sama ta činjenica u savremenom svetu, u svetu koji je ovako podeljen, gde konflikti su sve onako izazovniji, sve veći problem predstavljaju po globalni mir i svetski rat je na pomolu gotovo, ako već nije u toku. Ali Srbija ne želi da ratuje. Srbija želi da se bori diplomatskim putem, političkim putem, da, što kaže, zasluži ona prava koja pripadaju po pravdi Boga, što kažu oni. Ako uopšte možemo da pričamo o nekoj pravdi u savremenom svetu i istini, već ova činjenica da se borimo na ovaj način, punim kapacitetima, da možemo svakog da pogledamo u oči, da kažemo šta mislimo i da tražimo podršku na svetskoj sceni, je pobeda. Za jednu malu zemlju, za jednu zemlju od nepunih oko 7 miliona stanovnika. Pogledajte kakve sile su u pitanju. Koje dimenzije na globalnom nivou ovi sukobi izazivaju potrese. Znači, i jedna mala Srbija ne odustaje od svoga prava da bude svoja na svome, da zaštiti svoj narod, da veruje u međunarodno pravo, da se bori svim diplomatskim sredstvima. E, to je pobeda. E sad, gospodine Miletiću, u fokusu su dve teme, izveštaj UNMIK-a o Kosovu i Metohiji i najavljena rezolucija o Srebrenici. Jel možemo da kažemo da je jedna važnija od drugih u ovom trenutku možda ova rezolucija o Srebrenici? Da li može uopšte da se kaže, imajući u vidu da je izveštaj UNMIK-a nešto što se redovno održava, tačnije njihov izveštaj se redovno na sednicama. Ovaj izveštaj UNMIK-a je standardna stvar. Poražavajuće što oni konstatuju neki napredak tamo. To je ono što ja pričam o istini. Kakav napredak? U kom segmentu napredak? Šta su postigli tamo od napretka? Naravno, imaju oni konstatuju i zaustavljanje platnog prometa, otežavanje života ljudi i tako dalje i razne neke druge stvari koje su istinite. Ali o kakvom napretku ljudi pričate? Nikad dve zajednice gore nisu stojale jedna prema drugom. Nikad veći potencijali i mržnja na dve strane nije bila nego ovo što se radilo unazad tri godine je katastrofa i pre ogromne greške. Ali unazad tri godine od dolaska nove administracije Bajdenove, ja to moram da konstatujem, znači nikada nisu bile dve zajednice dalje od mira, suživota, od iskrenog dogovora o budućnosti i tako dalje. I to je ta realnost koju nikako nisu spremni da priznaju. Ali ta se sednica danas neće, ne znam šta, promeniti, niti će se, ne znam kakve dramatične stvari dogoditi. Ali 120 susreta bilateralnih predsjednik Vučić će imati pored ove zvanične sednice, iskoristit će prisustvo drugih delegacija, stalnih predstavnika u Ujedinjenim nacijama i da proveri stanje o glasanju o Srebrenici. To što pokušavaju oko Srebrenice i što na dva fronta gledaju da nam razvuku snage, da ne možemo se fokusiramo i da ne možemo, nego prosto gledaju da nas nekako iznutra da nam oteže u borbu. To je, samo govori o perfidnosti, ali taj žig koji žele da stave srpskom narodu u Bosni i Hercegovini, a time i celom srpskom narodu, odnosno oni kobajagi pojedincima, ali od pojedinaca prelazi na Republiku Srpsku, od Republike Srpske na Srbiju, i to, jer mi smo svi jedno. Nije Srbin u Bosni drugačiji od Srbina u Beogradu. Čemu pričamo mi? Kog želi da nam to kukavičje jaje podmetne? Znači, govorim samo o toj jednom bezobrazluku, jednom nečasnom potezu. Ali to je važnije u ovom trenutku i od Saveta Evrope. Da se razumemo, Savet Evrope je jedno telo debatno. Ona nema nikakvu izvršnu funkciju i ona je kao predvorje Evropske unije. E sada, kada pričamo o Srebrenici, evo i Kurir piše, najveći svjetski stručnjak Jehuda Bauer je rekao da nije bilo genocida u Srebrenici. Pa hajde i da vidimo šta je tačno on kazao. Kada on taj skrava reza za te prokrezu u tenosu? To je mas mrda. By representatives of one group against another and against another group. And for that you have hundreds of cases in history. Yeah? Yeah.
Da, evo, videli smo i šta je... Hvala Bogu, ima časnih ljudi. Jehuda rekao, da. Ko je kompetentni? Da li možda njegova izjava, gospodin Gariću, može da utiče na ostale neke zemlje? Evo, i vi ste rekli sada i pročitali smo na naslovnim stranama, predsjednik će se sastati sa predstavnicima zemalja, puno sastanaka će biti. Jel možda može da se ukaže i na ovu izjavu profesora? Kad bi se slušalo samo šta govore oni ljudi koji su pozvani da o tome pričaju, poput stručnjaka za holokaust i genocid, kakvi su izraelski stručnjaci, je li tako? I profesor Bauer, i Efraim Zurov, i Gideon Grajf, svi ti ljudi su prethodnih meseci više puta vrlo jasno i sa onako brižljivom pažnjom objašnjavali šta se ovde radi i čemu je ovde reč kada govorimo o Srebrenici. Dakle, niko ne spori da je u pitanju jedan zločin, da je to jedan težak zločin koji se dogodio i da, naravno, niko normalan to ne može niti da pravda, niti da podrži ni u kom slučaju. I ti ljudi su uglavnom odgovarali, predsjednici srpskog naroda, koji su u tome učestvovali, plaćaju skupu cenu. I mi kao država na kraju krajeva nosimo jedan teret nečega zašto kao narod nismo ni krivi, ni odgovori, niti bi trebalo da mi sada nosimo nekakav žig zbog toga. To je bilo jedno ratno ludilo. Ali nekako druge zemlje koje su vršile zločine nad našim narodom, nad Srbijom, nemaju takav osjećaj. Pa znate kako, pod broj jedan, taj rat nije završen, nažalost. On je privremeno samo Dejtonskim sporazumom zaustavljen. Ali kada vi nemate podjednak tretman svih strana i kada se samo jedna strana tereti i žigoše i oglašava krivom, a kada njihove žrtve, kada žrtve tog naroda, u ovom slučaju srpskog naroda, nemaju pravdu, vi ne možete kao Srbin da zahtevate ovo što mogu Bošnjaci u Bosni i Hercegovini. Da se svake godine više puta o njihovim žrtvama govori. Da se na 29. godišnjicu proglašavaju nekakve rezolucije u Ujedinjenim nacijama. Ponovne rezolucije. Čemu? Zašto se sada to radi? Znate, motivi svega toga su potpuno jasni. A oni govore u prilog tome da neko želi da na prostoru Bosni i Hercegovine stvara novu nesreću. Ne da spaja taj narod, nego da ga ponovo razdvoji u nečemu što će biti ozbiljan sukob na Balkanu, koji mi već sad ovde vidimo. Okolnosti na planeti su takve da jedna mala onako varnica može da zapali čitavu stvar. I oni sada rade nešto što ide u tom smeru. Ovo nije u korist nečega što bi bilo povezivanje i spajanje ljudi i gašenje nekih požara koji su bili. Ovo je pokušaj da se srpski narod proglasi za definitivno glavnog krivca, da bi se u budućnosti ostvarivali neki drugi efekti, da bi se ukinula Republika Srpska. Mislim, to je potpuno jasno šta je ideja. Da bi se Srbi na prostoru Balkana držali u strogim granicama, da Srbija ne može i Srbi da ne mogu da traže svoja prava ni južno od Kopaonika, niti ka Jadranskom moru, niti zapadno od Drine, ni na koji način. Srbija samo u strogo definisanim granicama koje vide stratezi u Berlinu, i u Vašingtonu, i u Londonu. Onako, kako vide Srbiju, to je ono što oni sada sprovode u delo. Preko ovih rezolucija, preko Saveta Evrope, preko podrške... A kako oni to vide nas kao Beogradski pašalu? Kako oni žele da... Aljbinu u Kurtiju, ekstremistima u Sarajevu, ekstremistima u Zagrebu. Pa vidite, vrlo je jasno. Mislim, tu ne treba čovjek da bude ni prepametan, niti neki veliki teoretičar politički da bi razumeo o čemu se ovde radi. Sve se to naslanja na nekakve istorijske događaje iz prošlosti koji sada imaju nekakav svoj epilog, ali se sve zbiva u jako delikatnim međunarodnim okolnostima globalno na planeti, kada se ova stvar zakuvala do kraja i kada mi vidimo da će epilog svega ovoga morati da se sačeka da bi mi mogli ovdje i na Balkanu da neke stvari razrešimo. A ono što je jasno, mi ne treba da se osjećamo ni na koji način kao ljudi, kao narod drugog reda, da smo podređeni bilo čemu, nego naprotiv, ovo što malo preče kolega Miletić, moramo budemo ponosni na sebe što smo kao država koja nema mnogo ni svojih snaga, niti je mnogo sa ljudstvom u ne znam kakvom broju, ali koja je smela, koja je hrabra i koja ide u susret nekim događajima koji su izuzetno teški, ali podignutog čela brani istinu, brani ono na čemu ovaj svet mora da stoji, na principima, neke pravde, nečega. Izvinjam se, kad ste pomenuli to da smo narod koji brani nešto. E sada, i pričali ste o tome kakva ideja ljudi u inostranstvu, tačnije međunarodnih sila. E sad, imamo situaciju da, evo danas piše, zašto da je Nataša Kandić pozvala intelektualnu elitu u Srbiji i rekla zašto ne pozovu Vučića da se ne blamira
pod navodnicima, borbom protiv rezolucije o genocidu u Srebrenici. Kako komentarišete to da je Nataša Kandić pozvala sve da se suprotstave Vučiću i da podrže rezoluciju u Srebrenici? Bože me sačuvaj, šta ta žena više ima da nam kaže da ne znamo šta misli i uopšte koga interesuje šta ona misli? Evo, to da mi navedete. Ja apsolutno to ne bi nikad obratio pažnju. Pa ona je dokazani srbomrzac i neko ko je sve učinio što je mogao da žigoše naš narod u 90. godinama. Ova administracija Bajdenova, jer mi pričamo o tom zašto se ovo sve koordinisano dešava, oni nervozu imaju, oni nema vrednosti na Kosovu i Metohiji, nema vrednosti ta rezolucija na 29. godišnicu koja u stvari nema težinu. Nikog to ne interesuje u svetu, sem što interesuje Bajdenovu administraciju. I to zašto? Hoće da verifikuju one greške iz 90-ih, ono antisrpsko delovanje i žele da uvuku i nas u celu tu priču. O čemu se radi? Zna se nepravda koja je učinjena našem narodu. Jedna trećina našeg stanovništva je van matice. Nacionalnoj manjini, Albancima na teritoriji Srbije dajete posebnu državu, a Srbi u Bosni i Hercegovini autohtono tamo dole koji žive hiljadama godina, vi gledate kako da ih obuzdate, da budu pokriveni praktično muslimanskim faktorom, NATO muslimanskim faktorom, neki to kažu sad novi termin, u smislu da kontrola Zapada postoji puna pod rukovodstvom tih Bošnjaka u Sarajevu. I onda u tom kontekstu šta je poenta? Obuzdati srpski narod. I tu potpuno nema ne dozvoliti da bude svoj na svome, ne dozvoliti da ima prava, suprotstaviti ga, podeliti ga, pa ga suprotstaviti i tako dalje. Znači, kompletna kontrola našeg prostora. I to ne zato što žele nekom dobro, Bošnjacima ili Albancima, nego žele kontrolu. To je suština svega, da nad našim životima oni upravljaju, našim resursima, našom budućnošću. Čisti neokolonijalizam. Ništa drugo tu nema. Inače, kako objasniti da posle toliko godina vi reciklirate Srebrenicu i promovišete na najvišem globalnom telu, nego da želite da zabodete ekser u živo meso dva najbliža naroda, Bošnjaka i Srba, u tom, da stalno imaju da se svađaju, da stalno možete da stimulišete tu i tako dalje. Ali sad, samo ponovite mi još jednom, možda sam odlutao, ali ovo sam imao potrebu da kažem, jer to je ono što sazreva u našem narodu, to sazna da postoje ti dvostruki standardi, da postoji neka, tu se ne radi o mrži, nego zavadi pa vlada i sistemu. Željom da se u stvari obuzda Srbija, da taj naš rast bude slabiji, da naš imidž bude toliko negativan da ne možemo da razvijemo se u meri u kojoj to mi možemo i želimo i radit ćemo na tome i neće nas zaustaviti. A eto i samo kratko još za kraj i obojicu. Nekako utisak, vi ste rekli nešto na konto ove izjave i vas da pitam na konto izjave Nataše Kandić. Da, hteo sam na to kratko samo par rečenica, zato što zaista to jeste nešto što je ovako karakteristika jedna. Uporedo sa svim tim spoljnim pritiscima na Srbiju, sa svim ovim nepovoljnostima u kojima smo kao država i kao nacija, mi imamo iznutra te udare i ovi koji spolja hoće da poremete Srbiju i da je onemoguće da se bori, oni naravno računaju na te predstavnike srpskog društva koji im rade posao ovde. I postoji zaista jedan deo našeg društva kojima su bliži interesi svih ostalih u regionu. I Albanaca, i Bošnjaka, i Muslimana, i Hrvata. Svih ostalih samo su im interesi Srba u drugom planu. I sobstvene države i sobstvene nacije. Te interese nekako prećutkuju, ti interesi im nisu toliko bitni, a sve ostalo im je važno, a posebno da ne govorimo o tome koliko im je važan interes, na primjer, Evropske unije i svega onoga što... Ali pre svega lični interes. Pre svega lični je treba da uzmu neke apanaže i tako dalje. Upravo sam sad... Da, to sam hteo da kažem. Zapravo, iza toga se krije zapravo zaista jedan lični interes svih tih ljudi i zapravo možda bi to moglo da se oslika kroz... Ja to vidim na način da te ljude smatram nastavljačima teorije i prakse predstavnika srpskog naroda iz nekog prethodnog vremena, poput Latinke Perović, poput Rankovića, poput Stambolića, poput svih onih komunista i lažnih liberala koji su se ovde nudili srpskom narodu kao oni koji znaju šta treba i kako treba. Zapravo su ovaj narod vodili direktno u propast i njihova baština i njihovo nasleđe je sada i dalje tu prisutno.
mislite kod nas pre svega na opoziciju, mislite? To su ljudi koji nikada srpski interes nacionalni nisu stavljali na prvo mesto. Nikad ih to nije zanimalo. A predstavljali su sebe kao velike patriote. Oni i dan danas sebe predstavljaju kao velike patriote. Imate ih u raznim političkim organizacijama, imate ih u raznom nevladinom sektoru. Tu su oni okolo vlasti, traže svoj deo kolača, hoće da se nametnu, hoće da zgrabe vlast. Sreće je što oni u ovom trenutku ne vode Srbiju. A sada, jer da oni vode Srbiju, mi ništa od ovoga ne bi imali. I samo kratko, gospodine Miletić. Srpske interese nigde. I zbog toga je najveći udar u ovom momentu na Aleksandra Vučića, upravo jer on jeste ogromna brana svim takvim predstavnicima našeg društva kojima je i dalje ta baština iz vremena SFRJ ovde ideja vodilja. Ja to tako vidim. I Natašu Kandić i mnoge, da ih sad ne nabrajam, to su sve nastavljači, naslednici, usvojena deca tih ljudi iz tog perioda. Biće još vremena za razgovor do izbora, ali evo neki naslov koji sam i pročitao, da se i opozicija raspala i opozicioni rascep nestali za 92 sekunde i tako dalje, ali to ćemo nekom narednom priliku. Drugačije nešto nije moglo da se očekuje, prosto način na koji su se ponašali i pre izbora u decembru, ali posebno posle izbora nedvosmisleno je vodio ka razlazu unutrašnjem njihovom rascepu. Šta da radimo? Gubimo vreme samo. Inače, meni je to žao što Srbija je 6 meseci ostavila za te neke rasprave sa nekim ljudima koji prosto ne zaslužuju toliku pažnju. Šta da radimo? Eto, bi šta bi. Hvala vam. Nadam se da ćemo krupnim koracima nastaviti u razvoju. Hvala mnogo, gospodo, što ste dozvolili gosti prelistavanje.